je bio koji vodi grupa vojnih penzionera. Uglavnom iz Beograda, ima iz okoline ko može da dođe. Sastanak je vodio državni sekretar Ministarstva rada. Bio je prisutan pomoćnik ministra za penzioni sistem. Bio je predstavnik Republičkog fonda PIA, koja se nije izjašnjavala. Bio je predstavnik Ministarstva pravde prisutan. I bili su predstavnika Ministarstva odbrane, jedan general i pukovnik, ne znam koji. Predstavnik PIA htela da, ona je osporavala pravo na 11, govorimo o 11.06. Osporavala je pravo na to. Državni sekretar Ministarstva rada vodio je sastanak malo provokativno i na kraju zaključio da niko ne osporava naša prava na 11.06. To sam ja rekao. Dobro, ja sad govorim šta je bilo tamo. Duga odbili smo i zahtevali usklađenje januarske, jel? Penzije da dobijemo penziju sad od povećanu. Na osnovu si preumanjenja i dalju isplatu usklađene penzije. Međutim, pošto na sastanak nije došao predstavnik Ministarstva financije, konstatuju tamo da namerno nije došao, nikakva odluka nije donesena na tom sastanku. Državni sekretar Ministarstva rada je rekao da u ponedeljak ili za par dana dostaviti zabelešku o ovom razgovoru i predlogu daljih mera. Koordinator grupe tamo na tom sastavku, neki Zoran Novaković, ne znam šta je počinu, je prisutno upozorio na neozbiljnost, neozbiljna pila za ovom problemu, strpljenje je na kraju, misli se na vojne penzionere, i očekivati su ozbiljnije reakcije vojnih penzionera. Uručio im je presud Upravnog suda kao primer nepoštovanja sudskih odluka za nekog našeg kolega. E sad pitanje za predsjednika. Zašto naše udruženje nije uzelo učešće u tom razgovoru, u tim protestima, jer ti protesti očigledno daju neke rezultate? I drugo, da li planirate da se pridružite tome? Ne toliko. Dakle, vi zastupate tu grupu? Ja ne zastupam tu grupu. Ja zastupam sve nas. Samo malo. Znači, to je jedna, da kažem, neformalna grupa koja je uzela sebi pravo da predstavlja interese vojnih penzionera. Nisu registrovani, ne znamo šta traže i to je ono što sam ja malo pre rekao, ne znamo za koga. Nas niko nije pozvao na taj skup i mi nismo ništa. Do godine zakucate na vrata. Dalje, drugo, dolazili su oni i kod nas i rekli smo da vode računa šta rade da ne naprave veliku štetu. Jer ovo nije samo taj sastanak koji su održali, nego su već iskoristili onu situaciju oko Radakovića. Sjećate se? Ona je potpuno što je pištoljom bio ispreškodnika. Oko Radakovića. I onda su počeli da nastupaju, da su oni ti koji nas predstavljaju sve penzionere. To udruženje što je pokojni general? U tim razgovorima bilo je, išli su dotle da su prvo nudili čak nešto što ne ide nikom palo na pamet, da taj dug se reši preko obveznica, ne znam, preko ovoga, preko onoga i tako dalje, što je nas sve bilo zabrinuto. Ko je nudio? Vlast? Oni su tražili. Ta grupa. Oni su tražili. Neformalna grupa. To je plaćena grupa. Neformalna grupa
I zamislite vi, kad se neko pojavi i da kaže da su oni vojni penzioneri Srbije, ali da kažu grupa, a ne kažu ni kolika je, ni koga predstavlja. Mi vodimo 7 godina borbu ovu. I ko je uspeo da izdejstvuje odluke Ustavnog i Upravnog suda, ovakve kakve su donete, nego mi svi zajedno. Ja sam uz podršku jednog advokata. I sad se neko pojavi tamo koji je neformalan, koji nikom ništa ne predstavlja, gde im je kancelarija, gde im je organizacija, imali glavni odbor, imali nekoga. I sad će oni da vode pregovore u ime vojnih penzionera sa državom. Dva puta smo upozorili i vlast i ministarstvo da to ne čine. I prvo sam zastupao i da idemo na demonstracije, da idemo na protestima, ćemo jedino to obezbediti, tako dalje. Sad smo im ponovo rekli da je to neformalna grupa i da oni nemaju nikakav mandat da zastupaju naše. I šta su dobili? Jeste videli šta su dobili? Jeste videli kako su odgovor dobili? Ja sam to slučajno rekao, im je čovjek rekao šta im je zbog ovoga onda pio. Nisu to oni izdejstvovali da je kaže, nego je upozoreno ministarstvo za rad i socijalnu politiku koje je odgovorno za pio, za fond pio, jer je u njegovoj nadležnosti. Šta im ljudi rade? I moraju da ne kaže ovo što im je rekao. Znači, ne možeš ti, jer su oni stalno vraćali na taj početak, nemate pravo. Molim vas. I oni me konačno, taj koji ne prepostavi, taj državni sekretar odgovara za tamo, rekao, ostavite to pravoslovne stvari. I sad, to nisu ta grupa. Ja nisam htio da govorim sada ovde o tome, malo pre sam rekao, ima, i isto baš se ti su zalagali, neki bijeli u, pa taj Novković, pa ne znam, još neko, ima ih pet, koji nastupaju, i sada su oni ti koji kaže, mi samo protiv, zašto mi idete samo na protest? Mi smo rekli, mi hoćemo da idemo na protest i ićemo ako ne uspemo da ostvarimo ovo što smo radili. Ali, rekli smo, ne može se ići na proteste grlom u jagodu. Ne možeš na proteste ići ako nemaš kritičnu masu. A kritična masa nije 700 ljudi ili 500 ljudi i tako dalje, nego trebaš da imaš na 1000 ljudi tamo. Pa smo mi išli, kad mi to doneli odliku da idemo to. Vlada, ne znam da si bio ti na sednici. Bio sam na sednici, glavno vodio. E, doneli smo odliku, ali smo rekli da to mora biti pripremljeno, da to mora da bude masovno. I šta smo doživjeli? Kad smo vršili anketiranje općinskih organizacija, koliko može doći, jedva se nakupilo oko 2000 i se izjazilo da bi došlo na protest. Jedva. I to je rečeno. A od tih 2000 pitanja je koliko. Ja sam imao 25. Mora da budemo objektivni, da sagledamo šta mi u stvari možemo da uradimo. Meni sad kažu, pa vidite kada štrajkuju advokati i oni su uspeli dobro. A ja ih pitam, jesmo mi advokati? Šta mi možemo mi državi da radimo? Advokati su naneli ogromnu štetu državi. Jeste videli šta su sve napravili? Jeste blokirali sudstvo, blokirali ovo. I oni su morali da napravili sudstvo. Kaže, šta ih mi prosvetni radnici? Pa vi znate šta su prosvetni radnici odnosno na nas. Škole ne rade, dece ne idu u školu, pa to je problem za državu. A mi, kad se skupimo tamo, i kažemo, i potpuno opravdamo, znači potpuno smo pravo što to traži. Oni će to da istrpe i nastavit će da rade isti razik u što su do sada. Ma smijat će se, postoji koja garnitura koja gleda za nadgura. Ako već organizujemo, ako budemo prinuđili, moramo da organizujemo tako nešto, onda moramo to dobro osmisliti. Moramo da obezbedimo masovnost. Ne može se završiti na jednom danu, znači ne može se završiti na jednom danu, mora to da traje do ispunjenja uslova, ono što traži. A kako će se, kako to može?
A organizovat ćemo, ne samo u Beogradu, organizovat ćemo u svim mestima, jedan put ovde, drugi put onde, sve dok se taj problem reši. Ali ipak smatramo da nećemo doći u tu situaciju i nemoj da se zanosite. Nemojte vi koji se zalažete za te proteste, da bi nas javno, da nam je javno mnjenje na konac. Pročitajte malo komentare, vidite kad je ona jadi Rada koji šta mogu. Prvo što su rekli, kaže, ne može da se straši, strajkuje, oj da se protestuje i ovo ono kad ima kožnu jaknu, kad ovo, kad ima telefon, mobilni i tako dalje i tako dalje. Znači, nije slučajno u ovoj javnosti se ne potencira da su, pa i Vučić je rekao da su naše prosečne penzije 97% i tako dalje i tako dalje. Znači, nemojte da mislite da bi se to, da bi masa to baš lepo gledala na naše prosečne penzije. Ali bez obzira na to nije budno u slučaju. Izvolite. Ja. Izvolite. Kratko. Gospodine Dragajec, rekli ste od 3000 nešto uzime se u penzije, zapravo država nam uzima do 24.000, tako. Da li se to može vašom nekom agencijom napraviti da to bude zajam, pa da nam kad država stane na noge, jednog dana da nam se to vrati? Vraćam se. Oni su u zakonu i regulisani privremeno. 2017. Ja se bojim da ćemo ponovo ići na sud ko zove 11.6 zatepan. Budite ubeđeni. Oni su na velikom mapu, što bi odbijao. Ovo je oduzimanje, smanjenje, a ne zajam. Da je napravljen da bude zajam, ima da bi mi imali... Se sve pare vraćaju, ne, samo... Da će se, onoliko ih je manje, može se vratiti da se nastavi isto. Evo ti, da, to što ti